NBA Liga je pozvala na nekoliko dana u grad Treviziju u Italiji nekoliko igrača koji nisu mogli da prisustuju nedavnom događanju u Chicagu, gde se Liga upoznaje sa najboljim potencijalnim novim igračima. Među njima je i košarkaš Crvene zvezde, sa kojim je o očekivanjima od predstojećeg NBA drafta razgovarao Aleksandar Žikić. Nikola Aleksandar Žikić, dopisnik Radio Televizije Srbije iz Chicaga. Se javljam, a reci mi kako se osjećaš, evo ti si ove godine po mnogima među prvih nekoliko na NBA draftu, kako se očekuje možda i broj jedan, kakve su osjećanje i očekivanje svega toga? Gde god odem, zaista bit će mi velika čast i zadovoljstvo, kogod me bude izabrao i samo truditi da dam svoj maksimum, gde god budem otišao, naravno, zaista je divno začuti takvo interesovanje od takvih timova i trenera. Da li planiraš da budeš u Njujorku u noći kad je NBA draft ili negde drugde i šta misliš da će biti u tom momentu? Često se priča kako je Nikola Jokić spavao i bila je reklama na televiziji, sve to prošlo jako tiho, a posle je postao evo sad velika zvezda. Mislim da će biti u Njujorku, ali ako bi birao, neka bude kao Jokić, da spavam i da posle napravim nešto veliko. I da li se zmišljaš to očekuješ uopšte biti, znači, tranzicija iz Srbije, zvezda, posle NBA, 80 utakmica u redovnoj sezoni i celo to, kako ti sve to izgleda? Sigurno će biti teško to prilagođavanje, pogotovo tih prvih par meseci. Zaista jedva čekam i da vidim kako sve to izgleda. Sa mnogo strana sam čuo da je zaista veoma zahtevno, da je liga veoma zahtevna. I po pitanju broja utakmica i po načinu igre. I kako je sa povredom, čim se si rekao da je to sad sve sanirano, da je prošlo? Pa nije još 100%, ali to bi u nekom narednom periodu vrlo brzo trebalo da bude 100%. Ovih dana u Italiji, šta očekuješ da možda nešto tu naučiš, da ćeš posmatrati, kako će proći dani, da li su vam najavili? Sigurno da naučim nešto novo, da upoznam nove ljude, da vidim kako oni funkcionišu, da popričam sa nekim ekipama, zaista da odradim te medical checkove i zaista mislim da će mi mnogo pomoći. Vreme za naše u priče i danas govorimo koliko je značajna vakcinacija lisica.